Male priče. Beni i nebeski šetač. Beni, tihi pas iz grada, dane je provodio u svojoj uličici posmatrajući prolaznike. Jedne večeri golub slete pored njega. Lepo mesto, kuknuo on. Zovem se Piko. Kuda ideš svake noći? Upita Beni. Letim, reče Piko ponosno. Preko krovova, pijaca i reka. Grad svetljuca kao zvezde. Beniju zasijaše oči. Sve mi ispričaj. Svake večeri Piko se vraćao sa novom pričom. O deci što plešu, mačkama koje kradu ribu i svetlima visokih zgrada. Beni je zamišljao svet kroz Pikove priče. Jedne noći reče. Voleo bih da mogu da letim. Piko se nasmeja. Već letiš. Svaki put kad maštaš sa mnom. Sedeli su tiho pod mesečinom, dva neobična prijatelja koji dele isti san.